toujours des cartes postales des Bahamas, maman. Les hommes qui passent tout le temps sont musiciens, artistes, peintres ou comédiens, souvent. Les hommes qui passent, maman. Dobar dan, dobrodošao. Kako si? Hvala na pozivu. Danas sa gostima Kosta Bunuševac, umetnik, neću da kažem samo slikar, zato što se ti već od početka nekog svog slikarskog života baviš zaista onako umetnošću na jedan poseban način, ti bukvalno kreiraš ceo svoj život. I na neki način nije ni čudo što ti pozorište blisko i što se u pozorištu lepo snalaziš. I što dosta radiš, vidim u Madlenijanu da najviše radiš. Tako da je to onako nešto što je zaista lepo i što publika prepoznaje. To je eto krenulo od 70-ih, posle završetka akademije likovne. Čovjek se osjeća kao slikar i sada stvari kreću u pravcu platna, četke, uljene boje, ali jednog momenta sam negde duboko osjetio da ja te slike mogu da oživim. A proces oživljavanja slike je vrlo jednostavan, u pitanju je pozorište, scena i publika. Tako da je to krenulo tamo 70-ih, ono, ludilo SKC-a, neka nezapisana avangarda koja se desila, do protoka godina, do Madlenijanuma, da je nekako krunišen ceo taj pozorišni opus sa autorskom predstavom koja se zvala Kosta. Gde ja sam izneo svoj život i svoja dela pred publikom i održao sam im tako jedan čas o mojoj umetnosti. A reci mi, koliko je bilo teško glumiti sebe? Pa, izgleda da čovek samog... Nekad nas bolje vide drugi nego mi sami sebe. Čovek može samog sebe da napravi. Svakako to se kaže nadgradnja, radi na sebi i tako dalje, putem knjiga, filmova, kulture, svega onoga što čovek upija. I valjda to što je uneto u nas, nas oformi kao lik, kao pojavu, a s druge strane tu je valjda genetika koja diktira karakter, sve one osobine kojih u stvari nismo svesni. Ja u pozorištu ne glumim, ja igram sebe, sebe predstavljam bez ikakvih onih glumačkih formi, traganja za emocijom, za promenom, za bilo šta, nego samo odvijanje u pozorišnoj predstavi, ja postajem ono što je meni potrebno tog momenta. To su zadaci na nekom nivou ironije, komedije, nadrealizma, dadaizma, znači stvar je totalno otvorena sa strukturama koje ja utvrdim prethodno. Znači 50% je sve utvrđeno, 50% je improvizacija unutar okvira. A dobro, taj scenarij neki si pravio i koliko to dugo trajalo, jesi nešto imao neku okosnicu? Scenarije su moja dela. Dobro. Znači, predstava Kosta se bazirala na scenografiji koja je predstavljala 3D moju sliku. Znači dva zida, patos i jedna vrata. To je bio scenografski enterijer. I onda sam polako iz svog opusa onoga što sam radio, od slika do predmeta, do ovih skulptura i tako dalje, sam odabrao broj od 15 komada i to je bila tačka za tačkom. Recimo, iznesem luk i strelu koju sam dizajnirao, ispričam malo nešto o misteriji luka i strele koja je simbol nečega što treba da pogodi mene samoga da bi doživeo neku vrstu prosvetljenja. Ali obično sam luk i strelu koristio da bih ubio vreme. Onda sam vreme okačio tamo negde na scenografiji kao jedan beli krug koji treba tog momenta da prestane da pogodi. I onda publika tu posmata, to je onako jedna fina napetost i ja ciljam i moram da pogodim iz prvog.
I obično mi se desi da se pogodim iz prvog, a onda ide veliki pljesak i neka Dobra. Zajednička interakcija, pa sledeća tačka, pa sledeća, pa onda recimo tačka kada ja publici držim čas i slikanje. Jedno srebrno zvonce, Aha. dva glumca su mlada bila koja su me pomagala i govorila neke tekstove. Oni zvone zvonce, ja se pojavim, platno, štafelaj koji je dizajniran opet sasvim na neki drugi način, tu su i boje i četke, ja i sad objašnjam čin slikanja. I do posljednje tačke, to je bio, da kažem, moj jedan novi uvid u brojanice koje su hrišćanski simbol nekog susreta sebe sa molitvom, koji ide u krug. Aha. A ja sam napravio vertikalne brojanice koje imaju svoje žljebove, jedan dugačak štap od metar i po ubran sa šljive Aha. iz Rankijove, odakle potiče da. iz dvorišta. I onda ta neka molitva pri kraju sa naočarima koje su imale zlatne suze. A to su bile naočare sa zavesicom od perli, Aha. od zlatnih sitnih perli. Vrlo je, kako je to čudno, ja ti sad objašnjavam izgled jednog predmeta, ali on uživo je fantastičan. Aha. I onda sa tim zlatnim perlama i tu ide Rahmanjinova muzika, kraj predstave. Aha. A dobro, reci mi, predstava koliko se dugo igrala? Desetak puta je išla, u marketinškom smislu to je bio jedan pozitivan iskok za Madlenijanum u smislu neke Aha. avangarde teatra, naravno, to nije naravno. Spadalo u klasičan teatar. Aha. I publika jednostavno se smanjivala i onda se predstava ukine. Dobro, ali si ti radio u drugim predstavama tamo scenografije? Da, dosta sam radio sa Ivanom Vujić. Ona voli kada oseti saradnika kao kvalitet i ono koji može da odgovori na njene ideje. Kao što si ideje. Meni bio inspiracija u Galerijama tajni. Kao Galerija tajna, kao neka tako divna jedna ljubav između ljudi, gde ona jednostavno voli da radi sa mnom. I onda je to bio proces od Fride Kahlo, a Mačka na limenom usijenom krovu, Crnjanski, ja mislim još jednu, dve, ne mogu se setim. A dobro, reci mi, taj rad u pozorištu, je li to on više raduje recimo nego rad u ateljevu? Čini mi se da poslednjih godina ti ipak više radiš u pozorištu nego... To samo tako izgleda, Aha. to je, ja ako uradim godišnje jednu, dve predstave, to je... Nije to mnogo. Jeste da je proces rada 2-3 meseca, majstori i sve ostalo, ali to je više nekako, ono čime se ja bavim je izvan života. Znači, to je jedna priča o jednoj budućnosti, o jednom mogućem drugom čoveku koji treba da bude drugačiji nego što je ovaj sad ovakav kakav i ceo ovaj svet, tako da ja slikam jedan drugi svet. Ali ne kao science fiction i kao neke, ne znam, utopističke ideje, nego sa dubokim osjećajem da me ovakav kakav je svet nije mi nešto zabavan, interesantan i ne pruža mi neka zadovoljstvo. Tako da pozorište, ja se vratim u život i onako uživam u pričama koje se odigravaju. Elizabeth Taylor, zaljubljen u Paul Newmana, tu je otac koji ima rak i to tako nekako se stvari. Frida Kahlo sa njegovom teškom sudbinom, Aha. tako dalje. Tako da ja uđem u te procese i uživam. Pozorište i scenografija, kostim, traži neko pametno rešenje gde stvar mora da se sažme kao simbol. Kako pretvoriti gde danas scenografija nije veristička i dodirna epohu i već ono, ali je više da se ja snađem, da rešim jednim modelom
scenografskim simbol cele priče. Recimo, kod Crnjanskog je bilo divno, oni žive u Londonu sa suprugom i težak život i sve ostalo. Da. Šta? I priča se bazirala na njihovoj sobi koja je bila obskurna, siromašna, jedan krevet koji se vadi iz zida i tako dalje. I pap, stvari morala da se reši jednim potezom na nivou ideje, gde je ideja ispala jedan kontejner, jedan pravi kontejner, koji je se u datom momentu otvarao i kada se kontejner otvori, unutra vidimo sobu, krevet, sto, pisaće mašine. Tako da je kontejner bio ključ. A i simbol težine života i jednog genija koji piše radeći kao administrator u prodavnici cipela, da, da. Znaš, ono... A koliko ti je svet izgledao drugačije, lepše, svejedno, ružnije, kad si se opredeljivao za slikarstvo, kad si krenuo na akademiju ili kad si završio, svejedno, to je... Slikarstvo i mlad čovek, to obično mora da krene, tako reći, od malena, kada komšilu kaže, jo, vidi mali kako ume da crta, i to ulazi u mene, ja to dokazujem danima da to mogu, ide gimnazija, ja u gimnaziji nisam išao u pripremne škole, šta je Šumatovačka i ovo, nego kući sam radio, crta mamu, tatu, baku, prijatelju u gimnaziji i konkuriš. I to je bilo interesantno za mapu, za konkurisanje, nisam imao akt. Mama odlazi na akademiju i dovodi gospođa Ruž, da bi ja imao ovaj akt za prijem, donesem. I gospođa Ruža se skida, mama i baka u kuhinju čekaju. Okej, bilo je sve kako treba, ali eto, to slikarstvo kao zanat, kao talenat, gde čovjek ispoljava da on to može da uradi. Ali još imao si podršku porodice, što je lepo. Sa blagom podršku porodice i tekako, jer je taj talenat bio vidljiv, evidentan, mislim, napravim portret, realizam jedan totalni sa 15-16 godina, zaista neko umeće. S tim što normalno tata i mama su sine, ali od toga ovde da kako će se živeti, već ono, što svi znamo što jesu bili u pravu, što jesu u pravu, ajde ti na arhitekturu, ma nikako, ne, tvrdoglavo odlazim na akademiju. Akademija je, ulazite sa 18 godina, tu su neki ozbiljni ljudi, zvani profesori, koji pričaju neke priče. Pitanje zanata se ne postavlja, da li to umeš da uradiš. Prva godina, to znaš, sama mrta priroda, akt, idemo akt, ovo, ono, i nekako to ide neki amorfan, abstraktan razvoj cele situacije. Četvrta godina, tu se pripremao za kraj. Na petoj godini Stojan Ćelić mi je bio profesor, koji je insistirao na krpama, prljavim tikvama, ka nekoj finoj estetici, likovnosti, ajde ovu mrtvu prirodu, ja ne mogu, ja već slikam drugi svet. Koji on posmatra, jedan put nešto kaže, dva puta, onako nezadovoljan temom, nezadovoljan onim gde se ja krećem. Ja sam u svom filmu, ja sam pronašao sebe i ono što je po meni najteže za slikara, a to je šta je na slici. Šta taj čovek slika na slici. I to je jedna lična karta kod svakoga umetnika, slikara, gde kada mi koji se bavimo time pogledamo, mi znamo o čemu se radi. Zanat je druga tema, zanat služi da se opiše tema, što iskrenije i čistije, normalno približiti se Rubensu, Rembrandtu i to je nemoguće neki način, tako da moderno slikarstvo je neka kombinacija poluzanata, filozofije, ideje, zamisli, do konceptualizma, koji je jedan novi socrealistički pravac, jer
to obraćanje prema životu i to na egzaktnom nivou fotografija, video, već projekti i sve ostalo. A ko je tebi blizak od naših ili svetskih umetnika po načinu razmišljenja, po onome što radi? Ja ih, puno njih volim i poštujem i osjećam ih kao pojedinačno neko njihovo učešće kao slikara, delo, živi, mrtvi, već kakvi sve ima. Moram prepotentno da naglasim da niko od njih nije blizak meni. Pa bih ja onda mogao da kažem, aha, on je, ja ga volim zato što mi je blizak idejno, ideološki. Ja ih volim kao priče koje pričaju. Da. Moram opet da kažem da sam jednostavno jedinstven sa temom budućnosti. I obradom kako ta budućnost izgleda u egzaktnom smislu. Cipele, haljina, kapiram. Enterijer, arhitektura, ja to sve radim, predmeti s kojima oni žive, čaše, flaše. Znači, te moje slike su u stvari skice koje bi trebale da se realizuju u materiji. Pa tako da očekujem nekog investitora, nekog milionera koji će razumeti o čemu se radi. I moj san je nekih 1000 kvadrata drugog sveta. Koji je totalno skockan prema slikama. A reci mi, garderoba i to sve što... Sve, i sve širi. Da. I onda znamo na spirala oko koje smo se otimali, da. Tako da su moji iskoci ka realizaciji drugog sveta, koliko bi imaš para, mislim, karton, naravno, lepak, naravno. Već ono, šta može u tome da se uradi, ali prava stvar bi bila da se to realistički uradi i da to postane, kako bih rekao, jedan centar iz budućnosti, jedan vremeplov u kome biće koje, čovek koji uđe unutra u taj prostor može da doživi budućnost sad. Da.